Imaš pravo, Lakiću, imaš pravo. Ona nije veliki šef da ovde uskraćuje slobodu govora nikome. Ti ne piješ tako da se vidi po tvom ponašanju, da ne koristiš medikamente, a zrela si za ozbiljnu psihijatrijsku terapiju. Gospođo Kurčevenda, da li ga primate u anus? Odgovori gledocima, da li ga primate u anus? Da li će vas Jaška... ti posle realitija. Sve sam mu u šetnji rekao da ću reći da mi je samo izašla iz srca Miljana posle svega i da jednostavno me ne interesuje ni da li je dobra, da li nije dobro, da li je živa i zdrava ili nije živa i zdrava. Da me jednostavno sam potpuno ravnodušan po pitanju nje i da je ne primećujem. Vođa, mogu ja? Vođa? Kurčevenda? Mogu ja? Nike, piće, ti šta god rekla mene, nećeš iznervirati, jer si ti osvedočeni ludak u ime konzilijuma bolnice za psihijatrijske bolesti, Laza. Mini suhnjice, mrežaste čarapice. Ti si ženomrzac. Brani Janjuša, brani muškarice, polerantkinja jedna ortodoksna. Nije te sramota, stidi se, buđice kad obraza nemaš. Slušaj, muvam Đedovića za boksa Vranja Laze. Tražim zadatak. Imam pravo. Radi šta hoćeš, ti si svoje rekla. Lepo ti je, Milan, rekao. Pazi da ti ne ispadne usput dok budeš išla. Preko mosta, lažovu notrni. Mrziš me iz naduše, ali mi ništa ne može. Tako, lupana je kapio, mi nismo stavali uopšte. Dunulo skroz. Ja kažem, Marko, moguće zbog nominacije. Kaže, Marko, ona ne može da istrpi komentare, kritike. Kažem, ali ti me... Ja ću zašetati zato što me naučim pamet za odobacivanje i proganjanje po k***anjala, da naučim pamet i da ne mogu... Znaš kako su se ljudi naoštrili, svi kaže Marko, 99% računali smo i da je on. Što si rekla za to i za Kačarenu? Šta, da je poležaš minđu? Da, čemu to? Pitala sam da li bi. Ja sam tebe, jesam ja tebe ikad... Kažeš da poletaš istu pletenicu. Jesam ja tebe ikad tako ponižavala. Ja sam te pitala da li bi mogla da poležaš minu do Kačarendi. Ja ti kažem da nemoj tako da pričaš sa mnom, jer ja tebe nikad nisam ni dirala ni uvrijedila. Dobro, da li bi mogla... Čučić, zoveš Valava, a ti žvalaviš od kako si se vratila. Slušaj da ti ja objasnim nešto. I pričaš o plasmanima i napadaš ljude ovde, bez ikakvog razloga. Svi vi pričate o plasmanima, pričam ja. A onda, kad ja se nakačila na mene, baš zbog plasmana. Luda žena, bre. Isto i meni to radi luda žena, nenormalna, bolesna. Kontrolirala na smrt majke i na moj boravak on reality. Ne. Sabotiram, kad mi nađu ljubav novu. Ja se završu da gospođu u toaletu. Da mogu da viđu. Darko je trenutno sa nekim koje, sigurno sam, pun komentara na sva ova dešavanja koje su se desila u danima iza.